Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Po mom entuzijazmu možete znati da danas pričamo o automobilu koji ima hibridni pogon, ima baterije i automobil je nove generacije i nove grane i novog stila koji se zove crossover. I uradit ću ovu recenziju zato što ste vi to tražili, a da niste tražili ne bi uradio nikada u životu. Dobrodošli! Danas pričamo o Toyota CHR Hybrid Orange Edition Crossover i svi drugi nastavci koji postoje. A ne kao nekad, druže, M3, ćao, znaš o čemu se priča, neću da pričam dalje. Toyota CHR Hybrid Orange Edition Crossover, kada je ovaj automobil izašao iz fabrike 2020. godine, muškarci su već odavno izgubili muškost i počeli da voze Da Luka električne trotinete. To vam govori dosta o današnjem vozaču automobila i o tome šta jednostavno fabrike, šta fabrike prave. Jer fabrike ne bi pravile ovakve automobile da mi kao kupci ne kupujemo ove automobile. Tako da su svi moji argumenti upravo pobijeni, zato što ni jedna fabrika poput Toyote, za koju svi znamo da je najveći proizvođač automobila, zajedno sa Volkswagenom, Toyota ne bi pravila ovakve šporete koji se, koliko si rekao, 35.000 evra, jer za 35.000 evra možeš kupiš takvu S-klasu, druže, da grmi, ali ne, ti si kupio Toyota CHR Hybrid Orange Edition Crossover, koji je šta između Yarisa, koji je dobio ime Paris Yaris, saradnja Toyote i Francuza, jer se Yaris pravi u Francuskoj, i onda kao Paris i Japan, Yaris. Yaris kao. Dobro, Yaris crossover nije dovoljno, Corolla crossover previše, daj da napravimo CHR tu, da napravimo jedan futuristički dizajn koji je hibrid. Zašto? Zato što negujemo životnu sredinu, a ukupni zagađivači, automobili na celom svetu iznose 7% zagađivanja ovog. Šta ćemo sa drugih 93%? Šta ćemo s tim? Da li automobilska industrija treba ovoliko da trpi i da pravi ovakve modele? Da, jer ste vi tako tražili. Vi želite parking senzore. Vama vibrira, vama kad trese, kad vam se umaraju rukice vaše, onda hoćete servo lepo da... Pa kad ste umorni dok vozite na autoputu, želite line assist, želite da sam koči, da sam prepoznaje. Druže, ako hoćeš da ti auto sam parkira, sam koči, sam prepoznaje line assist, tebi, druže, ne treba auto, tebi treba vozač. Znači, uzmeš vozača, sedneš lepo pozadi, kao gospodin čovek, ali šta? Nema. Dobro, onda ćemo nađemo kompromis. Kompromis je automobil koji... Svi kažemo, neguje, čuva životnu sredinu zato što je hibrid, mala potrošnja, jel te, a instalacija napravljena, tačnije bužiri, od soje. Od soje. To je ista priča kao što je Fiat ubacio ona sedišta koja su ekološki, okeanski, ne mogu tačno da se setim, znači izvlače plastiku iz okeana i tu plastiku recikliraju i prave sedišta. I tebi prodaju priču da ti kupuješ auto koji ulaže u recikliranje iz okeana i pustiti onu kornjaču što se zaglavila. Zaista, ja sam plakao na to, ali nebitno. A zapravo, šta ti radi fabrika? Uvaljuje ti sedište koje košta 3 puta jeftinije nego bilo koje drugo uz neku žvaku. Ćao, ja sam Mirko i neovlašćeni serviser, popravljam kola i razumem se u mehaniku. E, me kapiraš sad o čemu se radi? Ja sam besan. Zašto sam besan? Zato što ja ovde ne vidim, na primjer... Ovo je kao oštro, ali nije oštro kao kocka. Nije oštro kao 190-ica mečka neka, kao neki DTM, kao neka Alfa. Kao Alfa, Rocky, Alfa, 75-ica, 155-ica Alfa. Ovo je oštro, ovo je namunjeno, ima te farove, znaš, mrko je onako, opasno je, a zapravo koristi preparate veganske i uveče mu... žena verovatno obuče strepon. E sad, da se vratimo nazad u recenziju ovog automobila. Proizveden 2020. godine, ono što je dosta dobro kod današnjih automobila i za vas kupce, ono što treba da znate jeste da ne kupujete automobil koji izađe u prvoj seriji. Zašto? Zato što fabrike nemaju više vremena da urade
kvalitetnu proveru celog automobila, već puste prvu seriju, svi bugovi, sve mane se rešavaju u restyling verziji ili u verzijama koje dolaze preko. Ako gledate danas, u petak, ovaj gledate klip, verovatno ste čuli da je Kia i Hyundai su povukli milion automobila iz Amerike. Zašto? Zato što imaju problem. Isto kao što je Volkswagen povukao zbog one priče prevare, ali nije to Volkswagen, ne rade to Nemci. Elem, kupuješ automobil koji je restyling. Zašto? Zato što su sve mane na tom automobilu već rešene. Prethodni modeli 2018. imali su probleme sa menjačem, imali su probleme od 30 do 100.000 sa baterijom, imali su probleme, da, bužiri od soje, ako ti je automobil u Beogradu, recimo Vračar Historical, negde duže stoji parkiran pored kontejnera, dođu štakori, glodari, pojedu instalaciju, automobil je hibrid, nemaš majstora u Beogradu, zoveš Miću koji je do juče radio, druže, standardni Alnaser alternator program, ne zna šta su visokonaponski kablovi, ne zna gde je master switch za prekidanje visokog napona i ostavljanje 220, ali nebitno, neću sad ulazim u to. Automobil je narandžast. Automobil ima sve. Automobil nema dobru preglednost pozadi, ali ima kameru. Ne moraš ti da gledaš, ima kamera koja gleda umesto tebe. Automobil je... imaš džip, nemaš džip. Znaš, možeš da parkiraš, imaš sve, ali, znaš, izgledaš besno, ali ne plaćaš registraciju za džipa, potrošnju za džipa, ali se osjećaš onako dominantno kad na semaforu staneš i kad si iz fazona, šta je, šta me gledate? Besan si, agresivan si, a uveče koristiš isključivo Herbalife proizvode. I mažeš aloja veru ispod svojih podočnjaka da bi sutra izgledao mlađe. Pogledaj me, druže, na šta ličim. Pogledaj me na šta ličim. Ne kažem da nas život nije mazio i da su svačiji problemi veći ili manji, ali kažem zašto bi kupio CHR-a. Zašto ti treba da kupiš ovaj automobil i da padneš na priču da ćeš čuvati životnu okolinu i da će te koštati jeftinije? Koštati jeftinije je stvar koja uključuje mnogo faktora. Sada je jeftinije, poslije će da bude skuplje. Baterije koštaju. Automobil koji doživi udes, a ima neki hibridni elektropogon, naši vatrogasci su mnogo dobri i hvalim ih, ali većina vatrogasaca ne zna kako da ugasi automobil koji se zapali, a ima baterije. Realno, Francuz kad se zapali, sve što možeš da uradiš jeste da uzmeš cigaru, staneš sa strane i streseš, jer si za 407-icu dao 2000 evra, a koštala je 35 kad je bila nova. Ovaj automobil vredi. Ovaj automobil je urađen kvalitetno. Plastična krila. Zašto? Kažu ti da su plastična krila i plastični branici stvar koju su izmislili prilikom kreš testova da krila ne bi slučajno došla do vozača i suvozača u kreš testu. Ali zapravo istina je da plastično krilo fabriku koja pravi milion vozila godišnje izađe mnogo bolje nego metalno krilo. Pa druže, sve je plastik. Ideš kod plastičara, evo ovo je plastik, ovo je plastik, ovo, sve. Znači, sve. Možda ga opipaš celo. Zamisli da živiš u 2023. godini, da radiš recenziju ovakvog automobila i da treba ga nahvališ zato što svi to očekuju od tebe. Dobar dan i dobrodošli u neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo Toyota CHR. Jedan jedinstven model, hibrid, koji u svojoj branši realno ima konkurente koji su Nissan Juke. Ivana je rekla da je prekopirao Juke kompletan auto. Ne može tako, Nissan, ne može Renault tako. Ima Renault Capture i ima šta još? Ford Puma. Ne zna se ko je veća kanta. Znači, ko je veća kanta? Ford Puma, Renault Capture, Nissan Juke. Vozim džipa, ne vozim džipa. Idem na onaj, kako se zove, s Rokijem i Marijanom idem na triatlon, trčim, ono, imam psa koji jede granuli i burazeru. Mirko, vrati se na, evo me nazad, tu sam. 2.0 motor unutra, hibridni pogon, što znači sledeće. Kada sednete, kada se vozite po gradu, ne čuje se automobil, dakle, vozite trolu. Kada ubodete malo jači gas, upali se agregat koji se pali, gasi, pali, gasi, pali, gasi. Dokle će to da traje, vidjet ćemo, automobil je mlad. Kočenice su jeftine, održanje automobila je jeftino, realno, dobra priča, dobra ponuda. I dosta ljudi kaže, burazeru za 35.000, što bi uzimo nekog polovnjaka iz 90-ih ili nešto što će tebi, Mirku, u tvom servisu vratiti lovu?
uzmem lepo auto koji ima garanciju, ništa mu živo neće biti. To je subjektivna stvar. Ovaj automobil je zaista dobar, šalu na stranu. Automobil je izrađen kvalitetno, Toyota, kao što svi znate, poštujem. Ne poštujem samo ja. Toyota ima modele koji će nadživeti verovatno i Golfa dvojku. To je Land Cruiser, to je RAV4, to je bukvalno i Yaris koje gospođe voze po celoj Evropi i gospoda i ne mogu da ga sahrane. 1.0 16 ventila benzinski motor. Toyota zna da napravi automobil, Toyota zna da napravi trkački automobil, jer Supra, je li tako, Roki? Šta da kažeš, 2JZ motor unutra, nije Toyota šaka pirinča pa da je pozoba svaka vrana koju donese vetar. Hvala vam puno na još jednoj neovlašćenoj proveri polovnjaka, a mi se vidimo u sledećoj u kojem ćemo, nadam se, pričati o nekom benzincu, atmosfercu, nekom V6, nekom Renault šestaku, nekom turbo benzincu, kad ubodeš gas, kad posisa sve što pravi od šume fotosintezu, razumeš, posisa sav vazduh, sve, proguta 20 litara goriva, odeš na pumpu, 70 km si prešao pun rezervoar, tako je bre. Što bre voziš kola, idi na električni trotinet, idi tamo, ajde, ajde. Bajs, onaj vrtiš, onaj bajs, pa on sam rekuperaciju radi i puni bateriju, pa ti možeš mnogo više da pređeš, a i, brate, zdravo je za život, i, brate, brini o sebi, i na kraju, gde si bio, nigde, šta si radio, ništa, šta je život, ništa. Plaši se ovna, plaši se govna, prođe život, ništa, eto. Vozio si, čuvao si, pazio si, Najveća ti je bila ono adrenalinska akcija kad si bacao, brate, smeće pored kante za smeće i kad si upisivao u školi ono redar odsutan, kao izađeš, baciš, idem da operem sunđer, pa te nema. Pa si mangu. 2 hours later. Realno, dobra priča, verovatno radiš kao programer ili u nekom IT sektoru, ili si jednostavno fotograf, ili... Održavanje je isto stvar koja za automobil 2020. Nije toliko skupa. 200 evra je mali servis, otprilike 10 do 15.000 km. Veliki servis nemaš, imaš naravno peka razvod, pumpu vode, stvari koje su bitne jer se i elektro jedinica hladi, tako da veliki servis, jednostavno vrši se kontrola. Svi japanski modeli automobila imaju pumpe vode koje fabrički pređu po 180.000 km, no nebitno. Kao i trap. Bukvalno nismo navodili cenu kompletnog trapa zato što trap na japanskim vozilima, jednostavno, čak i ako ga naši putevi pokušavaju iznova uništiti, trap se i dalje drži, a to najbolje znaju vlasnici japanskih vozila. Kompletne kočnice su 800 evra, mali servis izlazi oko 200 evra, registracija oko 300 evra i kad sve to uzmeš u obzir i sad potrošnju o kojoj ćemo pričati, ovaj automobil je zaista, ukoliko tražiš crossovera, best buy. E sad, nisu ni taksisti, ni ljubitelji hibrida blesavi. Ovaj automobil ima potrošnju od 5 do 7 litara kombinovane vožnje, plus baterija, možeš nekad i da dobaciš do 650-700 km sa punim rezervoarom i sa nekom laganom vožnjom. Naravno, kad pričamo o premium automobilu, premium gorivo, uvek uz njega, moja svaka preporuka G-Drive 100, poboljša performanse automobila, dinamiku ubrzanja i čisti unutrašnje komponente motora. E sad, naravno, kada naspeš pun rezervoar goriva, kada se spremiš za put, crossover će te odvesti na destinacije gde ne možeš sa regularnim automobilom. Jer taj clearance koji on ima od poda zaista znači. Ukoliko si avanturista, voliš malo da odeš van puta, crossover će ispuniti sva tvoja očekivanja. Samo nemoj previše daleko jer onda CHR
nije isto što i RAV4 i nije isto što i Land Cruiser. E sad, pred kraj ovog klipa imam još jednu stvar. Dosta ljudi govori da je hibrid loš, da je dobar. Pišite vaše mišljenje. Ukoliko imate hibridni pogon, automobil na hibridni pogon, pišite koliko trošite, koliko možete da pređete i koliko vas realno izađe taj automobil na kraju meseca ili na kraju godine. I naravno, vaše subjektivno mišljenje o samim hibridima. Kao i do sad, lupite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sledećoj recenziji. Ćao!